Na putu od Atlantika ka Bordovu naišli smo na jednu vinariju koja izgleda futuristički skroz onako s polja, međutim kad se uđe unutra, on je tamo stakleni deo gde ću sad otići, već smo bili tamo, probali neka vina. Ovo, unutra zaista izgleda predivno i ovo, nevjerovatno je koliko tamo ima vina, konjaka, vinjaka. To su neopisive količine i različiti ukusi. Ovo je zaista umetnost. Evo, vidjet ćemo kad uđemo. E, ovako to izgleda iznutra. To su zaista ogromne količine vina. Cene su, ima ih od 10-12 eura po flaši, po butelji, pa do... Video sam neke od 200 i nešto. I više. Evo, sad ja mislim da baš ovde imamo jedno, da evo, 113 eura butelja. Jako je lepo uređeno. Unutra ovo je degustacioni deo gde se gde možete da degustirate, probate vina i onda posle toga kupite. Jako lepo. Popeo sam se na sprati, ali što se vidi po snimku, snimam od gore. Ovde su već alkohol, žestoka pića. Pa ćemo vidimo šta tu sve ima. A, i šampanjci. Ima svašta nešto. Čudo neviđeno. Ne, to su viski, ovo su. Ovo su viski, jel ovde? Otkud njima viski? Iz 23 eura, sa kožnim turbom. Ha? 12 godina star. Viski, a ne konjak. Single malt viski, da. Viski? Scotland? Da. I cena je dobra i... A konjaci su ovde? Konjaci su ovde, uzim ovaj Hennessy, vidim. Za 40 eura. O, cene konjaka su prelepe, pogledajte ovo, 227, 130, 97, 170, i tako. Ne vidim ništa jeftinije od 45, jel? Ili se varam?